Ja ni ne znam da je ovaj... Tom, evo da objasnim, ja ni ne znam da je ta majica kupljena od strane te devojke i da jeste, ne vidim ništa loše u tome. On mi je rekao da mogu da uzem majicu koju poželim iz garderobera. Ako se tom gledocu to ne dopada, vidim da vode računa ovaj koju majicu i kada kupio. Nemam ništa protiv da obučem majicu koju mu je kupila ta devojka. Da mu je zasmetalo, rekao bi mi on. To je to što bih još rekla na to pitanje. Hvala, Žana. Marko, sam, zašto nisi dao neku drugu majicu? Samo da kažem da apsolutno te dvije, tri majice koje ona nosila su isključivo sam ja kupio, tako da... A i na kraju krajeva da je ona kupila i da je ona kupila, ne vidim što je problem. Ta majica nije mi je rentirala, da ja ne rentiram ja od njene kako je, iako mi je kupila. To je lično moja majica, imam pravo da dam Žani. Što god rekao pa sam da, svaki put. Pa da, ali možda da kažeš, nemoj tu, aj baš tu, tu mi je bivša kupila, evo uzim. Što veze sa životom? Ma kakvi? Ma kakvi? To veze sa životom nema. Ivana, ja stvarno nisam ograničena po tom pitanju. Ja bi njemu dala da imam ovde od bivšeg muža duks da obuče. Ne, naravno. Uopšte me ne zanima ograničeno mišljenje svih tih gledanja. Da, opet kažem. Znači, savršeno. Sve i da je ona kupila, ta majica je sad moja, a nije je kupila te koje je nosila. Nebitno je. Sve ide, ona kupila, ne bih nima pravo da nosi, možda nosi koju god će moju majicu, tako da to veze nema. Niti hvala. Boli me uvod. Pitanje za Janjuša i Sanju. Jo. Zašto lažete Marka kada ste...